A s čim sam ja ugrozila to što sam imala? Ugrozila se sebe i svoj porod, pa samo sebe. Pa je samo sebe. Onda sebe ako je fake vezi. Što si ti bolje onda od nje? Ako nisam glumila fake vezu, mi smo se u kameru dogovarali šta ćemo da radimo. To je sve zbog šoa, to ti je isto. Da, zbog šoa. Možda Sanja ovo radi sve zbog šoa. U čemu je razlika onda između tebe i nje? Pa mi nismo glumili ljubav za šoa, izvini, molim te. Ne lupaj gluposti, glumili ste nešto gore, on je oženjen, brate. Ne, ne, ne. Nemoj da zajebavaš, brate. Nismo pravili šoa. Ti si sve što rekao. Žena se oglasila i rekla se ovoj kurveti mi ovdje, kraj. A ne, a ti si sa 30 shvatila da si lesbejka u rijalitiju. Ajde, daće ti tvoja madam ušterije. Skočit će ti tarifa, prostitutko. Pošto smo videli po tom klipu i tvojoj garderobi da si teška jeftinjarica. Razumeš, porastit će ti tarifica. Molim te, izvini, molim te, što nisi imala para da kupim sebi lesbu garderobu. Jer moja majka nije imala bila samohrana. Putovanje, da imaš sliku za Instagram. Lupa će jedna. Ja se ne slikam gola, glupačo! Glupačo, moja majka nije imala para! Jer je bila samohrana majka! Imala je 19 godina! Socijalne priče, nekom drugom prostitutko! To kaži svojoj mami! Nekom drugom te socijalne priče! To si ti! Ja sam začala na tebe! Kao što si ti, vidi! Kako da ne! Moral izmislila, moral! Kako da ne! Jesam! A ti se skidaj gola i dalje za paparaco! Hoću! Ćao! Hoću! Za paparaco lovi, to za džabe! Ja sam slikala gola, ja ću i dalje možda da se slikam gola, ali nikad nisam prodavala telo, prostitutko. Pozdravio te Mihajlo. Moralna kurvetina si ti. Pozdravio te Mihajlo, prostitutko. Moralna kurvetina je. Prostitutko, pozdravio te Mihajlo. Porasti će ti tarifica. To je možda tvoj makro, devojko. Da će ti tvoja madan, mušteri ove iz Srbije, pošto naš. Ja je ne poznajem, razumeš? Ne, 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 ne. Ni nju, ni te vas u koje podvodi, razumeš? Isteklo je vreme, pa mora vas u nove devojčice da podvodi. Daće vam ona mušterije, imaćete Rolex, tuđe aute i Gucci Louis kese za Instagram. I dalje ćete biti samo potrošna roba, bez porodice, bez škole, bez prijatelja, bez bilo kakvog uspeha. U iznajmljenim stanovima za mušterije, kad im se digne ona stvar da vas povedu na putovanje i kupe vam moju Gucci. Ćao, zdravo. Ajde piše malo, 1000 eura vediš. Kako dobiješ krilta svaki put kad se promjene ime tvoje madam, tvoje buduće? Svaka čast, 1000 eura, 1000 eura, svaka čast. Znači, tarifica, tarifica će ti biti 1000 eura si ti, devojko draga, hotel Moskva. U Lui Gucci Kesi, za Instagram. Ja nisam imala para, ja nisam imala sport, ne do bog nikome. Ko ti kupio auto? Ne do bog nikome, život vas prostitutki. Ko ti je kupio auto? Ja kupila svaki auto sebi sama, imam crno na belo. Svaka moja zarada iz Amerike crno na belo. Sada zarada od Rijelić, ja crno na belo. Kupovina stana, auto, crno na belo. Kažem, jedan da me platio na poligraf. Na poligraf, ne znam više kako da se branim od vas prostitutki. A ti ću vam paravan još 10 godina, dok god ličim na nešto. Molim našeg sponsora, duha. Dok god ličim na nešto, bit ću vam paravan to što sam bila 10, još 10, nikakav problem. A tresete se od mene jer se vaše mušterije lože na mene i voleli bi da budu sa mnom. Prc, razumeš? Neću ti uzeti nijednu mušteriju, sve su tvoje. Ne, ja ih nemam, to su vaše, ali ipak znaju koja je Stanija i svi bi voleli da su sa mnom. Zato se istresete od mene, prosipa bi mi te priče.